20. juna ove godine pisali smo tekst o zgradi koja se gradi u opštini Pantelina određene određenoj katastarskoj parceli, koja nema građevinsku dozvolu. Evo da vidimo sad to gradlište koje smo... Evo zatvoreno gradlište, građevinska inspekcija, razbukla je traku, E, šta se u stvari dešava? Postoji građevinska dozvola za drugi objekat, ali ne za ovaj broj parcele. I ovde postoji tabla, međutim ta tabla nije adekvatna za ovaj objekat, obzirom da je ovaj objekat, sad ćemo da vidimo što piše na tabli. PO plus P plus 6. Ovde ima 7 etaža i sama površina objekta nije ista. Šta je interesantno? Gradonačnica Niša Dragana Sotirovski nam je istog dana poslala demanti da ovaj objekat ima građevinsku dozvolu i da, naravno, bez ikakvih dokaza nije nam poslala nikakvu građevinsku dozvolu, broj dozvole, link prema mestu da je objavljen i tako dalje. Ovo je neki investitor dičko gradnja i ovde ima sedam etaža, znači ovo ovde na tabli nije tačno i ovaj ovde objekat je zatvoren od strane građevinske inspekcije. Ono što smo dobili informaciju jeste da je taj investitor bio u upravi za građevinarstvo i da je besneo tamo i da se ljutio na građevinske inspektore koji inače nisu smeli da izađu iz nekog razloga i pozivao se na neku gagu. Sad ko je ta gaga mi to ne znamo i uh, kako može uopšte da kažem da se poziva na nekog da preti građevinskim inspektorima kada gradi objekat evo 1 2 3 4 5 6 7 etaža. Inače ovaj objekat je do došao, došao u žižu javnosti ili ne na ovaj način onog trenutka kad je nažalost jedan od radnika koji radi na ovom građevinskom objektu pao i izgubio život. Nažalost, posle toga je počelo da se postavlja pitanje u određenim krugovima, informacije su došle do nas, mi smo objavili tekst, posle toga gradonačelnica je uh, demantovala. Evo ga tekst od 20. juna. Zgrada sa koje je pao radnik i preminuo, nema građevinsku dozvolu, nadleže bili upoznati. A onda, istog dana, demant gradonačelnice o zgradi koju, koji ne, koja nema građevinsku dozvolu i gradonačelnica nam je pojasnila kako je. Ne, ne, sve je netačno, oni imaju dozvolu, oni sve rade kako treba, da bi nekoliko dana kasnije došla ovde građevinska inspekcija, zatvorila objekat, da je ga, ovo je katarska, katarska parcela 6269, međutim, 8607 je parcela na kojoj se gradi objekat ovaj, jer su ta parcela 6269 i još jedno objedinjene u neku veću i ovo ovaj investitor koji je trebao da dobije uh, zgradu tamo da se gradi obdanište, pa je odustao da napravi ono napolitanku tanku zgradu, pa je dobio dru, drug, drugo, ovaj, drugo, drugu lokaciju i evo sad trenutno građe, gra, je trenutno građevinste, građevinste, gra, zatvoreno. To je u Panteleju, to je taj objekat, objekat je mislim sigurno 10.000 kvadrata ili više, tako da uh, to je ta priča oko građevinske inspekcije, to je ta priča oko korupcije građevinske mafije u gradu Nišu, Šta da vam kažem? Hvalim što postoje.